Čekaj, šta kaže sad? Čekajte, cena na sajtu je 3.900. Uživo, kad smo se videli, bila je 4.200, jel' tako? Sad mi dajete neki popust, ali ne znam na koju tačno, od ove dve cene, 3.800. To je u redu. A bez letnjih guma. Dobro, ali imaju neke gume na autu. Imaju zimski. Dobro, patosnici mi poklanjate, jel? Ne, 20 evra. Nemojte patosnici oko to. Oduzmite 20 evra od ove te neke cene koje vam je poslednja, dobro? 50 evra gorivo. Pola rezervara. Samo moment. Koliko je pola rezervara? Što čoveče, ili ti kupuješ gorivo ili kola od njega? Što on ima pumpu ili prodaje auto? Kažu 50 evra gorivo. A šta laže, bre, 30 litara, 4.800. Nije gorivo 50, 4.800. A može da mi istočete gorivo i da mi skinete s vozačeva vrata. Kolika je cena? Kupiš auto. Može na tom tvojom sajtu da se napiše kupujem auto oglas? Pa može. Odlično, piše oglas. Čekaj, šta, koji je auto? Da pali. Kupujem auto da pali. I da nema ono pa da ga upali. Čekaj, kupujem auto da pali. Tačno. Da ne dimi u boji, ni crnoj ni beloj. Pa možda on navija za neko pa u bojama kluba to. Nemoj, to ti je ekstra trošak kako neka boja. Znači, da ne dimi u boji, da nije prešao 1.000.000 kilometara. Čekaj, da nije prešao, ali ako je prešao 700.000 koje je prošlo što smo gledali na placu? Nemoj, to onda još ono je kod na koliko sakrije, da nije prešao 1.000.000 kilometara i da nema vlasnike. Pa kako nema vlasnike? Ja više s vlasnicima ne mogu da komuniciram, ne mogu.